Dobro, sad... E, sad baš nije. Dobro, mislim se da se poradne u Rusku. Radi kaj te meni. Radi kaj te E sad, najvažnija stvar. Nešto oduzimam u živote. Yeah, yeah. Brne. Mogu ja prvi, znači najmeš da se igrati. Pa ti ko je pa nabrerio. Vidimo ko je pobjedio. Mlađe, staj Mephist. Mislim, neto je jedno. Dva, dva. Ili jedan. Ko je nabrerio. Še! Amo ča, gotovo, majde. Game 2. Ko prvi igra? Propustio si dogovor. Dogovor. Je, priča malo o dogovoru na... Dobro, ja imam sad sve seta. Kome da ti to? Titula ide ko dobije. Samo njega će prijaviti, ali svi ćemo zatim. Onda on ide na titulu. Mislim, titulu vani, ali svi znamo u Balkanu koja će pobijediti. Je, to je važno. Srbija, samo snimi Hedi. Ne, ali ono, to je bila baš šeće. Od 14 godina. Da mi odemo piti kad je ovo sve riješeno. Pa moram se opravdu. Pa ja isto. Ja ti slušam sve kurac. Dobro. Koji špun kurac je sati? Ha ne još. Ne mi napad. Nemam pojma. Ha ne, ne još. Evo, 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 tri pizdana. Kao ćeš mi... Jebote, ne da mi se. Daj nekaj ko drži. Nije napeto da govorim. O, pa bog ne. O, pa pet kora to ostalo. Imaš priliku. Ovo je bilo kod obrane ima. Tiču. O. Kao radi? Ništa, bez veze. Nemo, čide. Da, da, da. Stoji. Ovo snimku nećemo staviti nigdje. Ne možeš da ucijenjivati. Daj, kaj radi, ne da mislim. Makra ga vatla će. Strike ninja na kreku. Vrati ga fazi. Ali on vrati ga. I sada ga idemo uništiti. I onda makra vani dođe stand by fazi. Da, pobjegme. I kaj graš Dark Hollow na demo? Uvijek od Evropa. Ne vredi bez veze. Da, ne, nikad ću. Da, još ne, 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 Ajde. Čekaj, ovaj tu sad služit ćemo na fieldu. Znači njemu dobro. Da speći samo naš druga, a? Si. Da, da, da. A, da radim ti snimanje. Znači njemu dobro. Možeš. Evo sad. Evo sad. Aha, ništa. Možda ga baš ukrenuti. Možeš. Teoretski ko dobije će i biti prvak. Ovo je start dobro što svađa. Ovo je final. Što mi je tak dva boostera, evo te kada sam dobil niš. A dobio si putovanje. Pa rekli. Možeš. Dobro ću te. Ne, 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 umre. Ne možeš ovo. Može čenat drugo. Misli kao se ovo ne može. Ne smije targeta. Drugo opalio, može u čenu opaliti tu kao targeta ili sad si dobiti. Gle ga, već si se gasano. Čuš pa, misli da pali drugu neku i onda u čenu opali tu kao targeta. Ajde, gore. Može opaliti. U čenu targeta. Može, može. Može. Da, ti ga nije. Da, u respons na to kako će ono u respons kako se dobro dobro. Nećemo doći. Nećemo doći. A dobro, da mi se vjerojatno i za sad. A dobro, da mi se vjerojatno i šta bi dobro da se nije bilo? Sad ima game. Sad ima, sad ću ti. Sad ima loop. Ne. Bot. Nema pojma. Šta što se vodi? Sad ću ja to bekati. Koji stica. Šta korčina. Vidimo prvo. Dobro, sam ti vozi. Gdje, gdje vidimo? Stavimo buce si hand. Da, stavimo hand. U grevera dobro. Da.
Čekaj, ko veli da nam vela rabi? Ajde. Al čekaj s njim mudro. Samo šamarom. Rekao si sam ti vozi. Ovo je ne, baš si pogodi, lijepa mu pas. Otiče ni druga, tako da šta. Ali kojiš baš je pogodno. Lijepo. Paša što. A koliko ga vrti? Pa gdje si možeš stojiti? Taj put u Milano pradaš odmah Soma kuna i volite kurac. Kaj platio si, dobio si za upad? Znaš šta je bilo? Puta 10 je dobio. Kad je uopće to? Znači da si dobio Soma kuna u 7 mjesecu. U 7 mjesecu. Kaj ne to sad sve štija? 7 mjesecu. Ma je, sljedeći tjeran. Da, 6-7. Je. Do nekim kretom je rekao zadnji pot pričamo. Cijelo vrijeme tvrdi da je u isto vrijeme držao. Je to otrpio sam sljedeći. Pa ne, otrpio. Ne, otrpio. Pa zvođi krene, vođi. Znam pa krene, vođi. Moje svijet. Ne, to zvijek. Hvala. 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 Kocka. Čas sam posudio još? Man se zesam to mi. Nemam pojma, daj ne vidio. A snimaj to tvar. Ja sam znao da razliga već. Kaj koliko kucka nije bila kocka u jednosti? Prostinja, ti, ja. Ima da mi je kocka. Ja idem kod nekoga dva stojista. Kocka. Da on ima hub. Pa je, to će biti neka kuta pare. Ja sam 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 Meni ovo dogovor. Znaš pa svi, da u crti kaže nešto iz češnje. Znaš kaj sad gledam Bega i vidim sebe, a Rodin vidim Modest. Oni se sami iz sebe. U grob ćeš mu pozdrav više s tim parama. Sto ne? Pare, že se škaj ovo. Neke skuna. Dva ranka. Dva ranka šeša je. Pojiša će biti. Tri glavi. Nešto treće. Ajde u kuru. Ajmo biti nešto neka. Ja se mogu zamisliti da će nam biti neki rank nešto, recimo rank 6, koji je zadržio fuziju, ritual kusinka i koji odmah pobije. To neće biti iskoristimo, ali mislim ovako, 300 kuna. A koliko nas ima čeka? Pa ne znam, pa ćemo da uopće ići kušiti, pa ne je stvar, ja ću mu dati 5 mani, ono... 80, ja 80, 80. Evo, ovo je na 100 do pamelja. Danas će ti trebati samo ovo za čivu i za dve pive. Dok ćemo se napušiti da će... Mogu si ne stakati s kim drenim. Ja mogu što rani što. Dugo trava, trava. I danas ti si ne uzmem da se smirim malo, jebim ti mater. Isus ti mater. Evo, ovo je snima to sve. A? Ovo je snima. Mogu sam si puno zavljati. Kako smo pušili tu čovječe kad sam mako kameri. Kamera ovak, ti to snima prema meni, ovak mašem i ovak bolja se teši. Ovo baš ne je nikad. Nikad ne bolim povrat. Znaš, nismo zapalili. I komunicu. Ispred ovog. Ispred ovog. Parental advice. Petnicu ga je.
Što da gajbi? Na Zrinjak su se sjedimo, zapalimo kulju i krenemo. Pa lol, hoćemo nositi policijska prolazi. Prosto vi stoje one kućice. Vi gajbi tamo. Koliko nas ima? Forme kurac, neću se mako. Pa dobro, kaj vode? Pa neću, Bog ti, ali umrit ćemo to od desen do desa. Ne bi rako, ovo je da bez titula. Ajde ti, nositi vi gajbi. Ej, ali eto budemo stavili da se nalte i pre. Nemam vlasti. Dobra reč bi se neće. Jer možda neko da leti i pogleda ovako u malim vremenu. Da, ali ne mogu da se pogajim, već. Ja sam već. Ja ću mu se osjeći. Na leće. Ajde, ajde. Daj mi buk. Stani samo malo da vidim koliko nam ima. Nima šta. Stave. Što? Oni će doći doma dok sad spremi. Ja ne sad na Facebooku stavim. Oni me prikazali. Oni sad našao. Oni su. Oni su. Stari. Svoj. Ovo je video ovoga finala. Mi samo ovo je prezid. Snimi mu Candy, pokaži on kada sam čas. Priča koliko boca pele. Zinka, evo čao. E, to, to. Uvijek isto. Možda došli? A, gdje ti je daš? Sunem. Možda. Uglavnom, ovo čao. Igra se za pivo. Vidimo se do godine, pa vidimo se do godine. Vlasti i onog mini. Bog ekipa. No, a to smo govorimo. Amigo. Dobijam. Ne, nije to ništa. Ne, to je bilo to. Ja še, dva, še, dva, še, dva, še, dva, še, še, dva, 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 Kuti buk. Evo. No bude to. Čekaj. Samo malo ekstra gledal. Samo ću ovo. Cijelo vreme. Samo ne provjeti odmah svi stvari. Znači. Da se možda nešto stvorilo. Da, daj se prebroj. Neki novi ksik. Kao ono protiv onoga. Dok je izvuka. Skratik Dragona, to je še jednog Barbarosa i babu. Da, da. Kaj on kao dolazi iz Fenda, iz Fielda, sve više. Da, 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 to nešto tako. Ovo je splenuta je. Ovo je splenuta. Miracle. Napadam splenutom. Baciš mu ga u glavu. It's a miracle! Došemaraš ga splenutom. Ajde, ej. To napadaj dobro. Halva jednog proti jednog. Sve kada je resto halva. I zeme pozna. Halva jednog prvog trećeg. Znači on ima 1250. A ne 550. 3450. To da je pizda. Samo ih sebe.
Oni su kao naš ono, kao neki lik, karakteri. Znaš ono, STR, a nema i ono, Magic Resist, tako je bizarija. Odmah umro. Da, ne mogu stajati više, ajde. Sjedi dole, no? Ne. Little face. Declare. Prema Gorizom. Bačite konesti. Ti nemaš ništa. Neću ništa da se sve. Neću ništa da se sve. Još nešto. Da, ops. Game, ja. D3. Oooo, skupo je to. Skupo ti je to biznis, stari moj. Dobar si ti prošao s tim dikrijem, jel? Dikrije su 4 soma brna, jel? Pa da, jel. Znaš, ja tako je toliko brna. Da, da, lovim kopu. Čekamo. Čekamo, matematika. Znači, ti mene helfo i dobio si isto to. 9 ste boliš.200 Ti napadaš nebo, zvuka jedna. Karca u Rusi? Jedna. Ma nekaj od Joleta se stavio. Danas je dan za show, danas je dan za show. Danas je dan za... Sad kao što je ovaj. Hemno je. Srčak. Zoom. Epic time. Dobro. Epic fail. Sve što sam, nemo. Efekt da mu je level 3. Samo. Znaš koji je govor? Ne, super polarization to ne vrima ti rao. Super polarization to ide u groblje, moram se zati. Read the fucking card. Faka ti evo se, pročite si kartu. Ako imaš, pogledaš, pročitaš. Uopće neće biti očito. Nek primi kartu i kaže kao super polarization ne vrima. Možda ne kuže engleski. Zero kaos. Zero, budiš tamo i je. Ste vidjeli to znači. Hoću. Čisto malo. Ne treba nam dobro prosim. Ne, ne, ti teče. Da. O ne. Mijec, mijec. Isuse, ovo to on je toliko ljudi onako uništio i poslao. Pača, bitch. Zarstvo sjena. Usrana mač. Nije, reski. Zvonko mobita ti se pregrijal. Dobro. Ovo je close enough. Close enough. Efekt. Kaj, vratim to u ruku. Druga da kažeš da su Chaos Sorcerer i BLS isti. Ovo je close enough. Da. Ne vrem, super povijek. Pa pročitaj jebote. Ne bi mogli imaš kerona. Svaki ne bi mogli. Piši discard to the grave. Piši discard card. Onda može. Ne piše da, ne piše gdje mora discard. Da, ne piše gdje mora. Jebote, kako si našao do topa? Ja, discard one card. On je. On je trebao to još odigrati. Kak je onda finala došao? Da, možeš mu skusi da ovo izvršao. Kaj ne bi šarke to trebao odigrati? Pa da, pa da, pa da. Dobro, koliko godina? Nisu, kad su vrbajmo desno bili prvi. Ima četvrta. E, ovo je drugi. Kaj hoćeš čovječ? Dobro, sad isto može pojest ovog debila. Čekaj, ali ona više nema efekt. Nema. Rekom, ja brisao sam te. Znaš što te ja znam. Vi ušao. Kad? Možete kad? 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 Kako su da nema rupa? Van! Van! Vi je znači 3200. Van! Sa 150 sam jač. Oh, mama! Mama! Učenu! Kako je sedlo, to primitika, samo čeka da ga krenu. Ovo će glati sutra doma. Ma što? Plati ti ja put na Evropsku, samo da prestaneš igrati. U toj Evropskoj ne vraća se. Ne, ne. To smota.
Pročitaš kartu i zaključi.